I baš tako kaže. Tako. Znači, morat ćemo nas dvojica donositi prodanje za petak. Ne nas dvojica, svi. Svi! U buduće svi! Jebem ti ponedljak kad me ovako dočeka. A šta majke te ovi drugi? Šta će? Niko ništa, stoka, ne smiju reći jednu da kažu. Čekaj, jesi ti rekao našto? Jesi ti mu rekao da to nije... Ja nisam, ali se vidjelo po faci, baš ono da sam popizdio. Onako... Dobar dan, dobri ljudi, ako vas to ne vrijeđa, sad sam ga sretao. Oh, dobar dan, dobri, mladiću. Ako te to ne vrijeđa. Ako te to ne vrijeđa. Da, dobri fazon. Ali pošto kasniš, evo čisto da te obavestim da je upravo završen kolegijum. Veliki kolegijum, Đoko, ponedeljkom je veliki. Na kome se pričalo o mnogobrojnim odsustvima, prekomernim, kako on to voli da kaže, odsustvima naših zaposlenih. Koje će u buduće... Da? Moći da se pravdaju jedino pravim opravdanjem i da te obavestim kad smo već kod pravdanja da je izvesna Jagoda u 10.30 u samom špicu radnog vremena ušla u ovu kancelariju. Dobro nije ušla stranka neka. Dobro nije ušla stranka neka. Da i? Jer smo upravo taj dan Dragan i ja bili opravdano odsutni jer smo morali ličnim stvarima. Ali je kancelarija bila prazna, a mi smo očekivali da će biti bar nekog. To je očekivala Jagoda, ona je to ispričala svima. Pa stoga, hajde da mi opravdaš svoj izostanak. Di si ti u petak? To ovaj petak pričate. Stoj... Da, da. Taj, aha, da. Pa kako vi niste? Niste ni vi bili, da. Ovaj kuca, znači to mi bio... Razbolela se. Sin moj. Dete, ne, tepamo kao kucu. Gde si kucu kao mali? Mislim, volao patrolne šape, pa mi smo nastavili kuco. Kuco i ovaj, šta ćeš, znate vi, možda imate i dete vi, kako je to kad su mali. Čas nešto. I njemu nisam stigao, ovaj, zato što ga je baš, ono, laringitis. Da, laringitis. I morao sam kod tog, ima specijalista za, isto za tu bolest, laringitis. Morao sam, oni rade samo prepodne da idem u tu, u, kod doktora Vase Stajića. Laze Stajića. Laze Stajića, brate, živ, rođio se na ovom stvaru, ne znaš ulice. Laze Stajića, brate. Mali. Pa, da, da. I njegova majka, znači, zbog unapred preuzetih obaveza, nije bila u stanju, znači, da, to pa sam ja kao otac, njegov otac, odveo dete. A di to taj laringitis, di to boli? Kao bolest, mislite, da je pogađa. Pa on je, znači, to je baš u, kako su mi rekli, taj neki kao predeo, tu da kažem, i to mi je doktor rekao kao, ali vre to, što je to, to se ne spava celu noć, to je... Ju, baš. Laringitis je generalizowana infekcija gornjih disajnih puteva ili akutna upala sluzokože grkljana koja može da nastane usled upale zuba, usled loše korišćenja glasa, prekomerno korišćenja duvana ili upala nekih drugih žica. Da li kuca prekomerno puši? Kako? Djeca 6 godina ima. Pitam. Dobro, ne znaš. Pitam, baš me zanima. Možemo dozvole sve. Jer... Dobre, ovaj, nije nesporazum. Mislim, nije da sam lago, nego, mislim, kako sad objasnim, nije kuca, eto, aj sad, ko da je bitno, znači, nije kuca, to jest nije dete, nego je kuca, koje mi zovem ja njega kuca, nego je mamina kuca, prava kuca, Luna, koja je meni mama sad ostavila da čuvam. Nemoj, ajde, pa nemojte, pa da je mamina Luna ta mala ostavila, kod, šta ja sad radim, kod mene je već 2 nedelje i moram da se starem o života i sad ja ne znam, ja sam davo tamo da jede, izgleda ne sme to sirovo meso i eto ga. Proliv krenuo i proliv celu noć. I šta ćeš, ne možeš, živo je biće. Ko da je dete? Evo, nisam vas puno slago. Ta Luna, ko da je dete? Znači, to je isto, ne možeš ostaviti. I ujutru, naravno, mora da se vodi kod veterinara. Šta da radim? Ne mogu. Zove mamu, rekao, ova ima proliv, daj vodi kod veterinara. Kaže, ne mogu, ja imam neki, taj, hialuron. To, kaže, mora u dan da se pogađa. I ništa, ja moram da odem tamo.
A da vidite što imam tog, e? A te moj veterinar to ovako mrgao, brada, noška. Čovjek mislio da je mesar, a on leči. Nije ni bitno. Ajde, šta smo sad uvatili, možda mislim nije bilo nikog. Pišite, bolovanje mi pišite i to je to. Ćao. Bolovanje? Pa da. Šta, na životinju bolovanje? Nije na životinju bolovanje, nego na ljubimca. Pa kera. Psa. Kjer, nego pas? Dobro. Šta je kjer nego pas? Pa jebote, to kako te nije sramota uopšte izgovarati to. Dobro. Jebote, ja prebrijem svaku pravu bolest koju imam. Jebote, kad me šulj uvoti, ja se razmišljam, teškom mukom sjedam u ladu, dolazim na posao, razumiješ ti? Kod na piramid malo i sjedim. Kad sam bolestan, prebrijem, hoću uzeti bolovanje jer je umanjenje plate. A gospodin iz centra grada, razumiješ ti, uzma za životinju, razumiješ ti, bolovanje. Ma sram te, ma jebe se njemu, o čemu mi pričamo? Znači, Dragane, Dragane, ne bi da vas ono, ali da čitate nešto što nije zabavnik iz 84. To vam je, to vam je up to date. Možda biste i pročitali da postoji inicijativa upravo za to da ljudi mogu da uzmu, to je najnovija stvar, da mogu da uzmu bolovanje na račun, jel da, ako je ljubimac bolestan, znači bit će izmena zakona o radu i čim se to desi, jel da, ova moja cijela priča imaće i pravnu, jel da, podršku, da kažem. Pravnu pokrivatnost. Bolovanje na kerove. Na kerove, to sad, znači, uvođenje bolovanja, vi ne shvatate koliko je to bitno na kerove, na pse, na mačke. Zašto? Jel šta ćete vi, Dragane? Vi ne znate koliko nekad može bolest da traje. Može mjesecima, na primjer, ko što sam ja ugrađivo svom keru platinastu ovu pločicu u nogu, mjesecima nije mogo. A nije to čovjek da vi njemu kažete sedi miru i lezi dva mjeseca. Ne može. Nego vlasnik. Ili ti ja u ovom slučaju mora biti pored, mora biti 24. To je moja dužnost i odgovornost. Znači da ti Bog te ne ubio od svega što je trebalo da pročitaš što se tiče arhivistike. On je pročitao kako da se izvlači na životinju. Tako. On je proučio kako da se... Pa je, a šta ja da radim? Meni je provukao cverglant. Peto. Glasne žice mu ne valjaju. Ja. Moguće da je i laringitis. Neću da tvrdim. Šta misliš da ostanem sa njim jedno 6 mjeseci da mu vežbamo glasne žice, malo da mu dajem da popije jajca od prepelice i ostalo? Kako bi mu se vratio glas? Kaže, kukuriku! Šta misliš o tome? Ja? Smešno, to je ovaj, pod jedan, pod dva, nemojte karikirati. Pod tri, on je ljubimac, on je domaća životinja. Molim? Šta je? Za mene je ljubimac. Ukrasna je živina. Kako se to vodi? Aj, reci ti kako se to vodi. Konju jedan. Šta? Pa jestiv je. Ne jede se. Ukrasna ali... može da jede neko. Koji idiot, koji kera. Ukrasna je živina. Ti ćeš meni da natura. Šta je meni ljubimac? Pa neko ima, drži zmiju debelu od 200 kila. Tako je, djoko. Ono što jede. Guštera. Guštera. Ima ko drži guštera. Dobre. Ima onaj... Futbaler drži magare. Pauka. Dobro. Magare, ajde s njim u autobus i u kafić uđi. Šta te negar drži? Ne, nego će oni još da mi odrede šta će mi biti ljubimac. Ja ću sad da idem pred čitav kolegiju veliki ponedeljkom da objašnjavam njima, onim govnima gore, pred svima, kako moj zaposlenik nije mogao da dođe u samom špricu radnog vremena u 10:30. Dobro, stranka nije ušla neka. Dobro, stranka nije ušla neka jer je morao da leči keru. Proliva. Strašno. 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 Ne. To će biti tvoja sramota, Đorđe. To je moja, da ja crvenim ne, gore. Ne. Treba ne. Ja da crvenim gore posle ne. 40 godina rada. Na velikom kolegijumu. Na velikom kolegijumu, gde se skupljaju da me zajebavaju, još više da mi se smeju. Vi niste ljudi ni iz prošlog veka, mislim da ste neprihvatljivi i za 16. vek. Najverovatnije kameno doba, ja vam ne vređam. Samo kažem šta vidim. Šta mislim, ja, potpuno mi je jasno da čovjek iz kamenog doba ne može da shvati neke stvari sad kad bi došao tom nekom mašinom ovaj, u ovo doba, ali okej, okay, zbog mene, čekaj, Đorđe, nećete crveneti, ne. Zbog mene niko neće se osjećati loše, crveneti i biti ga stid, nema potrebe, ja ću sam da peglam svoje, ja ću sada iz ovih stopa otići gore kod direktora, reći šta je biti, šta je problem, jer direktor je čovjek, zato je i tamo, a ne ovdje dole. On je čovjek modernih shvatanja, on je čovjek ujedno i vlasnik dva samo jedan i mislim da će razumjeti situaciju u kojoj sam se, eto, našao. A vaša pomoć, gospodo,
Znači mi nije potrebna nikad. Jasno, mislim. Mamu očiju. Znači dva Samobora. Šta je to? Ma hrvatski neki, pa 100%. Pa on ljetuje na Braču. Mali će se izvući oko. Ako zatreba, pa nazvat će on čači svoga, čači njegov će zati Dobromirova i... Pojao vuk, magar. A šta ćemo mi? Ja nisam realno mogao biti u firmi u petak u 10.30 jer sam ovog... Jer meni je, gospodin direktor, moj međed, ljubimac kućni moj međed. On je meni više prijatelj, međed, momo je nogu slomio, pa sam ga ja vodio doktor. I ja. Iđe oko sa mnom. Jer on je preko mene se i on sprijateljio. Jer je i njemu ljubimac, kako da kažem. I onda, mislim, smo ga morali, on je velik, da to ne može ti međeda, težak, tako je. I onda smo ga obojica vodili doktoru da vidi i tako smo i... Mislim, dobro nije ušla neka stranka. Da. Razumijete, da vidi da ne ispadne, da mi ja u stvari...